тримає. Да, уровень. Uz muziku roštilj, odbojku, ali i šah, Kikinđani su proslavljali 1. maj na najpopularnijem izletištu Simićevom salašu. Zatekli smo veselu i pozitivnu atmosferu. Dok su se mladi koji kampuju više dana razbuđivali uz muziku i šalu, najvrednije su palili vatru i pekli roštilj. Nismo prvi put. Ispavamo već 2-3 dana. Tu smo od nedelje. I da li imate dovoljno mesa, pića? Imamo svega, svega. Da li praktikujete ovo da dolazite na više dana na Simićevu salašu? Da, da, da. Da, 2-3 dana sigurno. Kako vam se sviđa ovo? Odlično je. Ko je roštilj majstor? Veljko. Prvi put smo na Simićevu salašu, a ubijamo vreme. Uvek se nađe vremena za partiju šaha. Kako vam se sviđa ovde? Pa lepo je, ladovine dosta ima i sad. Društvo? Društvo je lepo, ima dosta poznanika i oko nas i svi se zajedno družimo i slavimo ovaj 1. maj. Grupa mladih došla je traktorom i traktorskom prikolicom i kampovala je cele noći. Jesmo, proveli smo tu noć, nije pala kiša, bilo je malo hladno, ali dobro, vložili smo to drva, nije bilo ništa strašno, pekli smo roštilj juče, sad danas opet, dobro sad. I koliko vas ima? Da li je ovo prvi put da ovako provodite 1. maj ili dolazite češće? Ne, mi svak, mislim, već ova četvrta sezona od kad smo ovdje, šta ja znam. Kako vam se sviđa prostor, kako uređen? Sve super, svake godine čista, mislim, čiste šumu, znači, trava, sve super. Oni stariji nisu imali problema da raspale vatru i peku meso. Ove godine je posebno uređeno, onako mi se baš sviđa i poprilično dosta došlo ljudi i onako sve je u najboljem redu. Koliko vas ima, koliko porodica se okupilo? Pa jako mnogo, sad ne mogu da kažem baš koliko, ali ajde, evo kažu ljudi, 6. I evo, provešite ceo dan ovde ili? Ceo dan, znači, nema. Možda ćemo i noćiti, sve zavisi od ljudi, znaš. Da li ima dovoljno mesa? Ima, hvala Bogu, svi smo se opremili. Evo, moj kum je glavni ovde, kume, dođi ovo. Gledaj, kum se okreće. I koliko često dolazite na Simićev salaš? Dolazimo svake godine, znači, bez problema. Znači, znamo da je ovde ograničeno i da je sve super, znači, da nema nikakvih problema. Ovde je jako lepo. Šta radite ti i tvoji drugari? Pa igramo se loptom i tako, da. A šta će biti za ručak? Roštilje. I šta vi najviše volite od roštilja? Belo meso. Kamperi će, kako kažu, poslušati apel nadležnih službi i sav otpad skloniti za sobom kako bi Simićev salaš i posle prvomajskog praznika ostao uredan.